I'm ready. Pričvrstili smo. Da malo da padne. 3, 2, 1. Dobar dan, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja sam karantinska kuvarica. Danas ću da vam pokažem, to jest ću prvo da probam, pa ako uspjeću da vam pokažem, korpu za jaja, da napravimo testa i pokazat ću vam prvo što vam treba od sastojaka, a poslije što vam treba od alata. Pa ajde da krenemo, pošto će ovo da bude jako dugo posao. Pravilo broj 1. Veži kosu, zabaci je pozadi, da ne bude ni blizu stola. Let's go! Prvo, 900 grama brašna, onda 2 decilitra vode, 250 ml mlakog mlijeka. Dobro, ovo mlijeko ćemo poslije da ugrejemo. Ovo je suvi kvasac. Svežeg kvasa treba oko 40 grama, a suvog to bi došlo negdje oko 14 grama. 2 kašike ulja, poslije će biti 2 kašičice šećera i 2 kašičice soli. 2 jajeta poslije za premazivanje. Od alata je potrebna oklagija, ovo se kaže za picu, da možete i nožem, papir za pečenje i olovka, jer ćemo crtati po papiru za pečenje, čačkalice, alufolija i činija, na kojoj ćete oblikovati tu korpicu. Ovo je činjenica za kuvanje mlijeka. Ne zaboravite da ostanete hidrirani dok pravite ovo i naravno da pustite neku seljačku muziku. Spremni smo i Baja je spreman, pa da krenemo. Ja sam ovdje sve zapisala da nešto ne propustim. Prvo dodajemo ovako: kvasac, 2 kašičice šećera, a onda i 2 kašičice soli. Ok, 2 kašičice soli. I prije nego što smo počeli, ja sam zagrejala mlijeko. Ne da bude malo više od 2 kašičice soli. I šta ide? Ide mlijeko. Kako Baje? Gdje sam došla? Aha. Mlijeko, polako. Ovo mi je ovaj čudan recept, pošto ovi svetski kuvari kažu da se sol i kvasac ne mešaju, jer kvasac ne voli sol. Če da vidimo. Ok, sad treba dodati ulje i vodu. 3 kašike ulja, ja mislim da sam malo pre rekla 2 kašike ulja, znači 3 kašike ulja. 1, 2, koja je ovo pesma? Dobro? 3. Ok, i na kraju dodajemo 2 deci vode. Ja ne znam koja je čaša od 2 deci, pa to merim ovdje u šejkeru. Sada promešati i onda se dodaje, sve je trebalo na kraju. Ok, we'll see. Baš mi bilo čudno, otkud so? Kad ono ide na kraju. No problem, valja će da uspije. Ok, idemo brašno, dodajemo postepeno, a onda dodajte sol. Obično mešate što više možete ovom, ne znam kako se zove, i onda prebacite na stol i onda mešate rukama, ali što duže ovako, jer sam zaboravila što baš, ali tako treba. Vrijeme da se izbaci na stol. Jaki! Ok. Posle 15 minuta mešanja, to izgleda ovako. I sad, to treba da stoji pola sata, treba da se pokrije krpom. Gledala sam neke fore po internetu da stavite redno na 50 stepeni da kako zove brže naraste, ali nema potrebe, imam sve odmah. Ok. Dok ne naraste, mi ćemo da obložimo ovu posudu folijom.
Evo je, obložena je folijom, zato da se testo ne bi lepilo telo. Testo ćemo da ređamo ovako i onda je zbog toga potrebno. Testo je gotovo! Sada ćemo da ga premesimo. Malo ćemo da stavimo brašno po stolu. Malo po oklagi da se testo ne bi lepilo. I sada treba premesiti ovo. Prvo malo, kako je pufkasto. Prvo malo rukama i onda oklagio. Razvučeno je, ali ovo testo nam treba i za korpu, i za držku, i za poklopac. Znači, napravit ćemo jedan pravogaonik, pizza sekačak, savršeni pravogaonik će ispustiti. Sve ćemo ovo posle premesiti opet. Ovo testo da isečemo na male deliće, male delove, pleonazam, sorry. Tu jednaki negdje, koliko je to, debljina palca. Sad, gdje je kemiska? Gdje je kemiska? Bila je tu. Posudu okrenete naopako, stavite je na papir za pečenje i ocrtate krug. I ne režete taj krug posle, ostavite ga na papiru, vidjet ćete i zašto. Šta sad radimo? Na posudu stavljamo deo po deo. Ovako. Pa preplićemo ovako. I tako sve dok ne popunimo praznine. Ja se nadam da će biti dosta ovih delića, poslije ćemo zbrojati koliko ih je. Pritisnete ovdje. Beautiful. Malo ću da... Ok, sada su svi poređani, malo sam ovako gurala na gore da bi svi stali, mada ostalo je još dole i sada samo sve pričvrstiti. Ovo što visi to ćemo iseći, samo ovo sve mora da se dobro zalepi. Ok, ostatak testa ćemo premestiti za poklopac i za držku. Ovdje smo odvojili žumance od belance jer moramo celu da premažemo. Belance možete iskoristiti za šlag, za neki kolač ili ako planirate da ga bacite, bacite ga u wc šolju, ne se doperu, ne pitite zašto. Ok, sada ja nemam ovu zamazanje pa ću mazati prstima. Obrala sam ruku, sve. Obavezno cela da se premaže, da nema razlike u boji. Ok, skroz smo premazali, rernu smo uključili da se zagreje na 200 stepeni i sad ćemo peći dok ne vidimo da je gotovo. Odokativno što se kaže. Ok, sada pravimo poklopac. Zesit ćemo na 3 dela, 3 ove tračice. Pritisnemo i pletemo kiku.
da razvučemo testo što više. Sjećate se onog papira po kojem smo crtali. Ok, sada ćemo ovu pletenicu za obruč poređati da pokrije ceo objem tog kruga koji smo nacrtali. Ako nemate dovoljno u objemu, samo razvucite ovu kiku. Još malo mi fali. Kada se ispeče korpa, onda ćemo da stavimo poklopac da se peče, pa ćemo na kraju tek ručku da stavimo. Sada ću pripremim i ručku. Tačno 30 minuta na 180 stepeni. Sad treba da je svučemo s ovoga. Lako se izvuklo. Sad još ovo da se izvuče lako. Super, super, pomera se, nego je vruće. Za držku isto tako stavimo na onu činiju alufoliju i samo spustimo ovako i sečemo ostatak. Jaj, pa da završimo više s ovim. Ali je vruće. Ovako, gotov je i poklopac i sada treba ga pričvrstimo za korpicu. Ja sam izlomila 3 čačkalice i sada, pošto mi je donji deo čvršći, ove oštrije ću probosti dole. Naći ću gde ima mesta. Super. Ja sam probala na 5 mesta, kao što možete vidjeti kako izgleda to. I sada ćemo samo poklopac isto da probodemo. I pričvrstili smo. Da voda padne, dobro, ne moramo to da radimo. Ali dobro, sada još ručka. Završili smo, ručka je zagorela, ali nema veze, ne mogu da pravim novu. Evo, ja sam pripremila i za novu, ali odlično je. Tada! Sada ću vam pokazati kako izgleda iznutra.